Ćao bre ljudi, s vama je Alex Gamer i danas igramo Factions. Kao što sam obećao, sad ćemo graditi krećemo taj podzemnu bazu. Sam rekao prvi epizod. Ako bude lago, sorry, stanete, samo malo, to vam meštim. Tako. Kao što sam rekao, nisam se baš potrudio kuće. Ali on baš nije znao. Već više boraviti u tome dole bazi. Samo za ovdje kit. Znači nije food. Ajmo kucat ću kit tools. Da bi dobio malo jabuka. Ovo ćemo, ne, treba će nam taske. I stavit ćemo sve ovdje. Samo će nam to. Ajde neka bude to tu. Samo ne znam gdje će taj biti tunel za tu. Ćemo lijepo. Neću u sredinu zato što mi je malo nezgodno. Dakle, može ovdje? Može bre! Samo ti tu gradi tu tvoju bazu. Samo mi ne smijete. Iću da te zapalim bre. Dobro, bakljo. Dobro. Eto tako, idemo dole. Hoće lijepo red, neće biti ovakav leto. Dobro, stigli smo do kamena. Ne znam kako da bude to duboko. Oh my god. Bakljo. Bakljo bre. Dobro bakljo. Šta je bre? Da dođi vamo dole da me osvetiš. Ma čekaj bre da do... Ma čekaj bre. Kako ćeš me dovatit odatle? Evo mogu da te dovatim. Stani bre. Eto ovako bakljujemo dole. Bakljo. Ega. Bakljo. Ti dobra bakljo. Jesam dobro sam. Dobro. Dakle, čuti i svetli. Ajde sad ovdje da počnemo. Tu da kopamo. Dobro, bakle tu. Naš dobar drugar. Pa ovo će malo potrati, pa ću ja samo zaustaviti video, pa u nastavku će biti ovo sve iskopano, zato što ćemo 100% biti dosadno, pa vidimo se u nastavku. Ljudi, evo nas u nastavku klipa. Kao što vidite, radili smo jedan video, znači sad skoro mi puko krampa, idemo ovako. Sad ćemo uraditi, ne, stani, ovdje će taj zid biti, ovo ću popuniti sa duplim ovim, samo malo. Ne, mislim, da. Još 9, ne 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tako, tamo, ili 10, ne. Pa, sad ćemo zid sa cobblestoneom, ovako. Ovo je rupa tako će osleđa pušio. Ovako. Mirko nije u ove dve epizode. Zato što čovjek ima svoj život, znate? Neko živ. Šalim se malo. Stanite, sad ću ovako. Oh my god. Cao red niz uradio. Ne vezi. Ko će to gleda? Niko. Dobro, ostalo mi je još jedan zid. Ja mislim da.
držim kameru, ali jednostavno ovako. I neće se skontati. 2, 1, 2. Samo da sam juče. Evo ga. Što mislite? Sa čim imam da popam? Imam gore staklo. Ajde. Ići tamo gore. Pustaklo da pustištem. Moram se na krov. Otvaramo vrata. Ulazim. Da padnem. Ne da padnem. Vidite. A ja seram stakla. Mislim da se ovdje još ispeklo. Jeste. Eno, da. I baklja naša samo došla tamo da. Baklju, bre, će biti negdje tamo. Će biti kamenice, vidi, ja su takve. Baklju, stanite, ako ne vidite, sad ću da vam osvijem. Baklju, lijepo, sjaj. Da nam bude rak. Evo ga staklo. Tako. U vezi facecama, ne, stvarno ne znam. Kad imam 2 programa, snimim se frapsu kao što sam već rekao. Mislim da tu ne može facecam. Kad snimim sa Camtasiom, malo laga više od ovoga. Da, sad ćemo razmnožiti baklju. A vidite, imamo još 16 baklja, evo ti druga. Stavit ćemo ovdje. Ovako, ovako, ovako. Dobro, ajde taj put. Drmogla, pink. Tako. Ovo ćemo napraviti nekoliko crafting table-a. Ok, svaki crafting table-a, da, 4. 1. Ćemo staviti, ne znam. To ćemo staviti u česticu, ovo je 1. Sad da napravim čestove, nema mnogo ovih tasaka, pa ćemo napraviti, ne znam koliko, 5, 5, 6, 10, 12. Dobro, koliko šiš? Imamo 12 čestova. Sad ćemo ovako, ovako. Će biti 3 pećnice. Ja tako mislim da će biti dosta. Mislim da neće, da treba još tamo. Dobro. Znači, još 2 velika. Da ćemo imati to. Mislim da hoćemo 1. Nećemo. Imam samo za 1 veliki. Moram ponovno gore. Koji će biti on? Dobro, vidim da li imam. Da, imam 1 chest. Mislim, 1 veliki. I to će biti to za pravljanje podzemne baze. Ljudi. Tako je upravljaju. Pip. Da. Šta?
the fuck? Šta bre? Kako ima samo jedna čast? Ljudi, zar nisam napravio više? Nemam pojma. Ili sam napravio 2 česta, drugi mi nesto. Evo ga, sada imamo 2 česta. Konačno, sad još, ako, ne, ovdje 3, ovdje 2. Dobro, to je 2, 4, 10 pećnica. Okej. I nisam dobro inače. Samo da vidim. 20. Dobro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, tamo 10. Ljudi, to bilo to za ovu epizodu. Napravili smo tu podzemnu bazu i vidimo se u sljedećoj. Ćao!